Dobro jutro, Vanja, tebi. Dobro jutro, poštovani gledalci iz Gradske uprave Pirot. Kao što si rekla, stalna konferencija gradova i opština imenovala je gradonačelnika Pirota Vladana Vasića za predstavnika u političkom komitetu opština i regiona Evrope i to je tema razgovora sa gradonačelnikom u narednim minutima. Hvala vam najpre na vremenu za ovaj razgovor. Šta ova funkcija konkretno znači i za Pirot, ali i za Srbiju s obzirom na to da ćete predstavljati sve lokalne samouprave naše države u ovom političkom telu? Hvala i vama. Pa najpre da podsjetim da sam ja u proteklom mandatu bio zamenik člana u Kongresu lokalnih i regionalnih vlasti Saveta Evrope, ali da sam kao zamenik člana prisustvovao na svega nekoliko takvih skupova, a sada sam član u političkom komitetu Saveza evropskih opština i regiona. To je otprilike telo koje promoviše lokalne samouprave širom Evrope, preko 100.000 lokalnih samouprava su u tom savezu, a politički komitet je jedno telo koje rukovodi, da tako kažem, tim savezom. Ja još uvek ne znam potpuno zaduženja koje ću imati, ali je svakako za mene velika čast, pa i za Pirot, da sam imenovan u ovom telu. Samo ime politički komitet Saveza evropskih opština i regiona već dosta pompezno zvuči. Pored toga, ja sam, kao što znate, dugogodišnji član predsedništva, odnosno upravnog odbora i predsedništva Stalne konferencije gradova i opština i upravnog odbora NALED-a. Tako da mislim da su te neke funkcije, naravno, pored dobrog rada u lokalnoj samoupravi Pirot, mene kandidovale za to mesto. Pored mene tu je i gradonačelnik Kragujevca, zamenik člana je gradonačelnica Kruševca, ima još nekih članova iz lokalnih samouprava širom Srbije. Dakle, očekujemo da vidimo kako će sve to izgledati i koji će biti neki osnovni pravci delovanja. Pomenuli ste da ste dugogodišnji član i predsedništva Stalne konferencije gradova i opština. Pirotu su se na taj način, odnosno članstvo ove organizacije Pirotu je otvorilo brojna vrata i brojni projekti su realizovani u saradnji sa ovom organizacijom do sada. Jeste, dakle, mnogi donatori koji posluju i rade na teritoriji Srbije, prepoznaju Stalnu konferenciju gradova i opština kao jedan pouzdanog člana, saradnika, instituciju koja može da predloži lokalne samouprave za razne projekte i mi trenutno nekoliko projekata sa Stalnom konferencijom i uz pomoć Stalne konferencije realizujemo i zaista smo i puno strategija i puno inovacija i puno obuka za naše radnike zajedno sa Stalnom konferencijom organizovali i mislim da svaka lokalna samouprava treba da se trudi da stalno napreduje, a baza znanja, baza inovacija, baza evropskih fondova i donatora jeste preko Stalne konferencije mnogo bliža, da tako kažem. Koliko je članstvo u jednoj ovakvoj organizaciji važno pri izradi nekih dokumenata, pri razmeni iskustava sa drugim lokalnim samoupravama? Pa pored toga što sam ja u predsedništvu, mnogi naši zaposlenici, na primjer Jagoda Šnela ili Odeljenje za urbanizam, jesu članovi sektorskih odbora i mogu da menjaju mišljenje sa svojim kolegama iz drugih gradova, da menjaju, da tako kažem, dobru praksu, principe, da razmenjuju iskustva, a ti priručnici koji izrađuje Stalna konferencija mogu da budu ugledni primerci za sve odluke koje otprilike jesu bitne od strategija, statuta i mnogih drugih stvari. U ostalom, sa Stalnom konferencijom smo krenuli u izradu programskog budžeta, tako da je jedna, da kažem ponovo, baza znanja i baza lokalnih samouprava, neke naprednije, neke manje naprednije u nekoj oblasti, menjaju iskustva, tu su i donatori da nešto usavršavaju, tako da svaka lokalna samouprava upravo u Srbiji ima priliku da pristupi, da tako kažem, tom znanju koje Stalna konferencija pruža, a mi koji smo na izvoru informacija tim pre. Tu je i Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj koju ste takođe pomenuli na početku. Očekujete li neku novu funkciju u ovoj organizaciji u narednom mandatu? Hoćete li se kandidovati, bolje da pitam? Pa ja mogu da kažem da sam posebno ponosan i na Nacionalnu alijansu za lokalni ekonomski razvoj, odnosno na NALED. Ja sam od 2013. u upravnom odboru, evo treći, četvrti mandat. Ove godine će biti izborna skupština. Ja sam već najavio da neću da se kandidujem. Mislim da je vreme da neko drugi, neko novi, neka druga lokalna samouprava uzme ulogu u upravnom odboru. Ja sam već dosta, kažem, prisutan, malo sam se i umorio, ali naravno to ne znači da će
da ćemo se pasivizirati što se tiče naše funkcije kao grada. Mi ćemo i dalje učestvovati u svim aktivnostima NALED-a, takođe kao i stalna konferencija NALED je posebna organizacija koja daje akcenat na privredu, stalna konferencija na razvoj lokalne samouprave, a NALED na privredu i na saradnju sa privredom i u mnogim poslovima koje vlada sprovodi, kao što je povećanje konkurentnosti na Doing Business listi Svetske banke, kao što je borba protiv sive ekonomije, kao što je uvođenje građevinskih dozvola. NALED ima i te kako aktivnu ulogu, ali ne mora da budete u upravnom odboru i upravnom telu da bi učestvovali u svim tim oblastima. Tako da ću se zahvaliti poverenju koje sam imao do sada i nadam se da će onaj ko dobije poverenje biti izborna skupština. Znači, izborna skupština je dosta zanimljiva uvek. Sve članice NALED imaju pravo da biraju. Biraju se troje kandidata iz redova lokalnih samuprava, troje iz redova privrede i jedan član iz redova nevladinih organizacija. Hvala mnogo na ovim informacijama. Dakle, čuli ste, gradonačelnik Pirota neće se kandidovati ponovo za predsedništvo, odnosno za mesto, za upravni odbor, hvala gradonačelniče, u NALED-u, ali ostaje u ovoj organizaciji, ostaje u stalnoj konferenciji gradova i opština od 8 resornih odbora. Pirot ima predstavnike u 3 resorna odbora SKGO-a i to su resorni odbor za omladinu, sport i kulturu, za imovinu i javne finansije i za urbanizam i izgradnju. Inače, stalna konferencija gradova i opština osnovana je 1953. godine. Studio.